Tamaš Kajdočidizač Tegova i član Spartaka ostvario odličan rezultat, osvojivši čak 3 medalje na Evropskom prvenstvu koje je održano u Poljskoj za mlade do 17 godina. Ovo su ujedno bile i prve evropske medalje u istoriji dizanja tegova Srbije. Predvođen trenerom reprezentacije Spartaka Stipanom Vertom, na Evropskom prvenstvu u kategoriji plus 94 kg osvojio je srebrnu medalju u disciplini trzaj. U izbačaju je osvojio bronzanu medalju, a zajedno u ukupnom poretku Tamaš je zauzeo 3. mesto i osvojio bronzanu medalju sa 340 bodova. Srebrna medalja mu je izmakla za 1 poen, to jest 1 kg. Do sada ovo mi je najveći uspeh u svom karijeru, da sam treći u Evropu. Do sada, prošle godine, na svetskom prvenstvu sam osvojio 9. mesto i na evropskom prvenstvu 4. mesto i sada 3. mesto. Oborio sam isto 3 državna rekorda u trzaju i izbačaju i u biatlonu. U trzaju je bio rekord 147 kg, sad je 155 kg. U izbačaju 180 kg je bio rekord, sada 185 kg i u biatlonu sada 340 kg.